Pozdrav svi tri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta ćemo raditi jednu reakciju na Brawl Stars trickshotove, ali uglavnom sve ćete vidjeti jer je prebrutalno, tako da brzo imam izazov za vas. A to je da u roku od 3 sekunde brzo zašnitate like, subscribe i uključite sve notifikacije. 65% vas nema uključene notifikacije, ajmo taj broj smanjiti, tako da svi brzo aktivirajte te notifikacije. Kliknite na zvonce i aktivirate sve notifikacije. A mi sad idemo sa izazovom. 3, 2, 1. Ko je uspio lajkati, subscribe-ati i zaštitati sve notifikacije, nek napiše hashtag jesam i svima vama ću ostaviti srce na komentaru. Mi štiteri moji, nećemo puno dulji, zapratite Kacija na Instagramu jer grmimo tamo, idemo do 100 000. A mi nećemo sad puno duljit, idemo u video. Titri moji, znači iz cijelog videa izaberite jedan trickshot i na tom trickshotu, to će napišite ga dolje u komentar, tagirajte vrijeme i ako ćete imati najviše lajkova, točnije sa najviše lajkova trojica koja budu tagirala, ja ću probat to napraviti u gemu, tako da će biti jako zanimljiv gem, vjerovatno će malo kad se rageat, ali nema veze, ja ću to probat napraviti da vama ispunim, razumiješ, to će biti challenge za mene od vas, razumijete? Tako da przo odgledajte video do kraja, odaberite jedan i idemo sad za video. Kako je pošnito on tu? Au, štitri moji, znači, koliko dobri trik šatova, okej, ovo je Leon ušao sam, budala, budala. Kako im je poslao ovaj. Džini će vjerovatno pulat, ne, a dobro, ovo su easy trik šatovi bila. E, ovaj trik šat je brutalan, ovaj isto brutalan, ovaj kida. Dobro, ovo je bez veze. E, ovaj nije loš, ovo mi se jako sviđa. Au! Ovo je, ma štitri moji, inače ovo su 100 trickshotova koje ćete vidjeti u Brawl Star, Brawl Ballu. Au. I napišite koje ste vi napravili. Jao, pa ja ne znam, ja sam napravio sve njih. Šalim se, da. E, ovaj je brutalan, ne znam je li ušlo ono, mislim bio je kao gol. Dobro. Joj, ovo je iz ograde, ovo je fakat teško. To u ogradu pogoditi jako teško, jako teško, ja moram priznat. Čekaj da stišam malo, pa ne mogu ja to glasno, bože me sačuvaj. Vidi šta je napravio. A ovo sa Mortisom. Pures, kako oni to rade? Kako uspiju oni to povuć na mobitelu, tabletu, kako to? Okej, skužio sam, na tabletu mi je puno lakše igrat, ali da, mislim da sam pogriješio to što sam vam rekao da mi... Vidi ovo! Dobro. Okej, okay, ona je stao i namjestio. Joj, ali to naći. Okej. Mortis. Juj, što njim napraviše. Au, izbačve. Vidi ovo. Dobro. U, šta će Ems? Vidi. A ljudi moji, kako oni tak dobro to trickshotaju. Uj, vidi što rade, ljudi moji. Au. Vidi. Dobro. Ma štiteri moji, čekaj da razjasnimo jednu stvar. Pišite mi dolje u komentaru ako mislite da je ovo možda sreća ili skill. Da, i slobodno napišite koji od ovih trickshotova vi često radite, tako da me baš zanima. Ja se nadam da vam i nećete teške trickshotove uzeti jer ja ne volio rageat. Ja volio sam se smijat, uživat u igrici, a ne da rageam. Već sam jednu tipkovnicu bacio, a drugu sam isto riješio. A evo je treće, a ta je baš nova i ne bi volio da se ta potrga. Ne moram četvrtu kupit, znači nemojte me ljutit. Šta će ovaj sad napravit, Frank? Vidi ga. Aaaa, on je čekao, on je znao da će on iz te kutije, razumite, da će on iz te kutije da pošalje i da... Ouu, me sprdaš, šta će napred Poco? Ne, Poco! A ljudi, a dosta ih je sličnih trickshotova, dosta sličnih. Sviđa mi se. Nije loše. E, ovo je brutalan, ovaj je pretežak. Au, ovo je baš težak i trebaš čekat realno tu mapu da dođe. Jao, štitri moji, to će biti zanimljiv video ako me tagirajte mape koje ću morat čekat da dođu, da. Tako da morat ću, ja. Ili ćemo to sa vama, vidit ćemo, to ćemo smislit još, ali uglavnom. Jao, ovo preko,
Ju. Vidi. Dobro. Okej, ovo je bio neki običan, mislim, trick shot, realno. Kako je on? Ali kako, mene zanima kako njega bomba nije mu izbacila. O, između trojice, čeće. Dobro, ovo je bio već unutra. Iš, pa šta je ovo, ljudi moji, ovi kidaju, bro. Čovjek, vidi ovo. A to je najgore kad ti lopta prođe pored tebe i ne stigneš ju uhvatit, znači to je nešto najgore. Vidi ovo. Jao, to moram ja pokušat sve. Znači, tagirajte, znači jedva čekam ovo probat, ali nadam se da neće biti teški. Ali sad mi se igra Brawl Stars. Niteri moji, pišite mi dalje u komentaru komu se sad igra Brawl Ball nakon ovih trick shotova. Baš mi zanima, ko bi mogao igrat. Ja. Kako je uspio uzeti, ne laži. I joj, na kraju mu je... Ovo je peklo, šniteri moji. Šta će napraviti ova? I u kut. Ravno u kut, svaka čast, ova legenda zna igrat. Bravo. O, lagana priča. Ovo je teško zabiti. Ovo je teško da se odbije od kutije, znači stake daljine da ti uđe u gol pored njih. Ma šta je ovo, čoviće? Pa imate li vi... Dobre. Ovo je isto lijepo ušlo. Ne. What? Šniteri moj, on je puknuo, zaobišao njega, puknuo si je u tom smjeru. Jo, ovo je brutalno bilo. To često ja radim, taj trick shot, šniteri moji. Ali često se desi da ili ja pokupim ili oni. Ovo je bilo lijepo. Ovo je top. Ovo je lijepo bilo, ovo je isto bilo lijepo. Znači odbače se odbilo. Pa ja, ne znam. Vidi. Au, kida. Au, ma šta je? Dobro, Mortis. Hoće od ove. Ne. Ma ne, tik, pa tik šta ti je. Vidi spajka jadnoga. Evo ga, pa da. Šta će napravit on? Šta je to?
Ja mislim da on pol sata ciljo to. On je pola sata to ciljo. Au, i ovaj gurno sam sebi gol. Dobro. Au, ljudi moji, ovo je fakat teško. Ja ne znam kako ljudi uspiju to. Znači, stvarno svaka čast. Ovo je taman srušio. Ne laži. Dobro. Okej. Okay. Ovo izbačve mi je najjača stvar. Ovo sa kutije, sa jedne stvari, sa jednog predmeta kad se odbija lopta. To mi je nešto najbrutalnije šnitri moji. Ma vidi ovo. Pa šnitri moji, ljudi su pokidali realno. Znači ovi trick shotovi, ja ne znam šta bi rekao. Znači pišite dolje u komentaru. Tri komentara koje će imati najviše lajkova sa tagom vremenski iz videa. Nemojte na početku, hoću da vidite cijeli video, odlučite se za koji želite da napravim. Pazite, nemojte da ređam, nemojte da moram ređat kad ću morat to rad. Tu ćemo završiti sa videom, ja se nadam da ste vi uživali. Ako i niste, svejedno lajkite, subscribeite se. Zapratite kad se ja na Instagramu, ono da dođemo tam do 100.000, da budemo glavni, razumijete me? Uglavnom, nešto brutalno, ali brutalno vam spremam. Ali neću vam to otkriti. Saznat ćete uskoro u nekom od videa, ali tada sami veliki, veliki pozdrav!